Pozdrav svima, vi gledate novi video, a ovog puta, kao što možete vidjeti u naslovu, danas igramo igru veliki, srednji ili mali tanjir. Sa mnom su danas Dragana i Dragan i mi ćemo danas da igramo ovu igru. Mogli smo opet trovanje. Molim? Trovanje opet. Ok, vrijeme je da vidimo ko će dobiti koji tanjir. O, gdje ćeš dole, šta ode dole? Oh my god! Šta je ovo? Woho! Šta sam ja dobio, srednja? Ja sam mali. Ti si mali, ti veliki. Šta ćeš ako budu u feferonu Pa ovdje? budu feferoni, a sam neću se snimati, idem kući. Da vidimo šta smo danas 3, 4, sad. prvo dobili. Aj, pa na ovo ja dobim. Opa! Ja dobio srednju. Dragance, srce, evo. Savršeno, obožavam ovaj A što challenge. sam dobila samo žute? Jo, ja ovo ne volim. Jedi. Ja ovo ne volim. Kako možete više od jelene pojesti? Ne mogu više, ne mogu. Ne, slabo je. A ovo je zdravlje. Ovo je da, vidiš, ne? Ovo brat jede umjesto pavrća. Bacite taj like na današnji video, ako ne bacite za 5 sekundi, bit će pelaja. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dobro je, promašio sam vas, to znači da ste lajkovali. Joj, Bog te nazva, namuči se, nije ovo ovako pojest, boli me viluca od gume ovi. Najeli smo se gumenih bombonica, sada je vrijeme da idemo na sljedeći challenge. Šta mislite šta je sljedeće? Da li je nešto ukusno ili neukusno? Pa vjerovatno neukusno. Ja, obično tako ide kod nas. Ajmo prvo da vidimo pa ćemo da izaberemo ko jede šta. Ajde. Ajde vidimo šta je. Riki Kiki. Ajmo da vidimo ko je šta dobio. Svi smo dobili istu, sklonije, ej dobro, veliki, ajde, veliki. Ti ćeš, Dragane, ovo jedva da pojedeš, ti moraš dobiti holesterol od ovog. Dragana, ti si dobro prošla, u stvari ti si treba dobiti veliki da se malo udebljaš. Da, imaš 50 kila s krevetom. Pa ovo je zaista ukusno. Moramo se čuvati gospodinu Lopici malo da i on pojede koji kikiriki, a napišite vi u komentarima da li vi volite kikiriki. Iskreno, pošto postoje zapravo ljudi koji ne vole kikiriki, ja ga obožavam. Nemoguće. Ja ga obožavam kikiriki jako goji, to da znate. Mi ćemo se najesti sad ovog i kad dođe vrijeme za nešto odvratno mi nećemo ni moći pojesti. Upravo tako. Evo ti budu imaš koji drži. Neću tebi da Ponesi lopticu. Neću tebi da pomažem. Evo te, brate. Marš tamo budalo. Dragan čovjek ide u teretanu pa može da tamo u teretani on pumpa teret onaj tam diže jadan, a kad treba da se digne vamo, cigle da se dignu, da se utovari, Dragana, reći ko ne može, Dragana uvijek nikad nije lagala na sudu. Pošto je kikiriki bio prilično ukusan, Dragane se najela. Lagana priča, jesam, evo, negdje stao ovdje, onaj, ljuska, oči crpne, ne mogu da Sada je vrijeme da biramo šta ćemo dalje, ko će šta da dobije. Ovo više nije... Opet srednja. Ovo je opet velika. Ajde Smorla, ajmo opet. Da vidimo ovog puta. To! Veliki! Litla! Da vidimo. Pa ja jesam svinja, ja se toga ne stidim. Da vidimo čega će Dragan da se najeje. Ajmo, evo. Joj, Dragane, fuj. Pa ovo ni mačka ne pojela. Grašak je zdrav. Grašak. Fuj! Neka, niste vi gladni, braćo, još. Fuj! Neću da stojim ovdje da jedem. Ajde, smrdi. A gledaj koji pat sam se ja dobio. Jesam ja malo, jesam. Little, gledajte koja sam ja na faka. Samo vi šopajte, grašak je zdrav. Ajmo sad dva prsta tamo. Povraćanje. Je li ima ovdje neki life hack kako da ne pojedemo? Aj probaj, Dragana, da pojedeš. Bukvalno ne mogu. Opa! Gledaj čovjek kao šopa. Je ukusno, Dragane? Ej, nema pljuvanja. Ukusno, pa zato... Da malo kao vino u Francuskoj kad testiraju pa pljunu. Ajde jed, joj, i vi ko da je to neki problem. Ajde, gledaj kako se jede. Pa je dobro si pojeo. Bukvalno mislim da je ovo nešto pokvareno. Ajde Dragana malo probaj, samo mala degustacija da vidimo facu. Dragana. Evo malo kašicom. Hoćemo da jedem Dragana. Ide aviončić. Nemoj povraćać. Ide aviončić. Mali aviončić. Bukvalno ne znam je pokvareno, ali mislim da jest. Da uzmem još malo ja. Dobar je. Ne do Bog, Dragane, da se desi neka apokalipsa da se mora jesti iz konzerve. Ja mu rekao, ja biđaš odmah. Kameraman je dao teglovu, to je konzerva? Konzerva. 19.6.2023, pa navodno je dobro. Pa to je konzervirano, to ne može isteći rok nikad. Na Bo Dragana stoji 40 godina, stoji iz drugog svjetskog rata, ono što su dobijali vojnici. Pa nama sad uvali, sam prilijepili naljepnicu.
Pošto nam se jedenje graška nije pokazalo baš kao prijatno, Imam stomaka dugo. sada ajmo da se pomolimo Bogu da bude nešto. Hoćemo otvoriti prvo da imamo šta ćemo dati pa onda da... Aj, prvo ćemo da otvorimo da imamo šta je u pitanju. Sad! Poklapaj da se izvlači, ajde. Dobro, okej, ovo mi se dopada. I... Jo, najmanja meni ostala. Ja sam dobio mali. Ja dobio srednji tanjur. Ja dobio veliki, hvala Bogu. Evo, da i tebe, evo ti ruki, da i njega nešto jednom u životu. Opa, gledajte što je u pitanju. To se jede ovako. Ja ćemo si da cijel, gledaj, ufatiš 4, vidiš, sva 4 iz srednje, gledaj. Pogledajte, molim vas. Gledajte sad šta je bon tu, znači, sva 4. Neće ovo biti lako da se pojede. Otišao Dragan da povrati. Ovo nam je prijalo, ovo je bilo jako ukusno, meni je ovo... Mene je ovo bilo ekstra. Meni sam žao što sam ja dobila opet mali tanjer. Ljudi, imamo jednu nevjerovatnu vijest za vas. Na bracogajić.com možete kupiti Braco Gajić majice u BG varijanti i niže veze varijanti. Ukoliko vam se dopadaju, naručite, imate Bosna i Hercegovina, Srbija, Hrvatska i sve ostale zemlje svijeta. Dobro. A može u Ameriku, na primjer? Može. Šta je sljedeće? Hoćemo prvo da biramo ili da... šta ćemo? Ajde, Dragana, sipaj. Ajde, frcni. Ja neću da... Ma, ne možeš da vidiš đubre jedno. Da vidimo. Da vidimo. Mali, nekad nije ni mali loš. Šta fali u eto? Ništa, ajmo da vidimo, evo velika je ova, da vidimo šta je. Boston! Watermelon! Holy fuck! Otkud watermelon sad u aprilu? Ima, dobro. Majbolan. Jun skoro. Hop, ovo sam pesticidi. Sad kad sad završimo nakitno na ispiranje od ovog. Sve što danas jedemo je faktički odvratno. Osim croissana i gumenih bombonica. Yeah man! Bože me, oprosti. To je pesticidar u glavu. Da vam ja ispričam nešto dok bracu sječe lubencu. Ispričaj. Danas sam bukvalno, ne još pojma šta hoću da vas ispričam. Danas dok sam prala zube, ja ovako pljunula da isperem usta i ovako bukvalno neki kao sivi crvić, ovako nešto iz vijugano. Ja umrla! I onda sam skontila da mi sad spala gumica sa proteze. Aha, uredu. Jo. Aj, nemoj stip Jo, premagat. baš ti je teško, ja baš piću. Idemo dalje. Ovo je bilo ukusno veoma. Sad imamo se da će biti nešto grozno. Jel' tako, kamerman? Hoćemo prvo da otvorimo da vidimo šta je ili da bacamo? Daj, ako idemo naturalno. Idemo kako... Ajde sad ja otvoram. Ajde sve. Ovo je mrkva, jel možeš ti pojesti mrkvu? Mrkva je. Mogu. Prvo misli da je sve namješteno. Joj, vidio si gdje je mala. Opet srednje od ovo. I mala mrkvica. Ili šangarepica, jel vi kažete šangarepa ili mrkva? Ja sam, hvala Bogu, dobio malu, mogu da kažem da sam zadovoljan svojim ulovom. Ovo je zdravlje, za oči malo. Uzmi nož Da posjeća ostaneš. polucija. Ovo je zdravlje da skineš te naočare, ne budeš čorava. Kad smo kod naočara, kaži ti početi na svoje. Nikad. Ovo neko govori da je čora, vozimo se mi da neki dan autom, znaš, i ovako stoji vreće na put. Šta kad je ovi cuko? Ne vidiš, je Boga svoga vozi. Da imaš šta je dalje? Šta je? Šta je ovo? Ne, šta je ovo? Nije valjda biber u zrnu. Neće valjda. Jest. Jaoj, biberčina. Ovaj ko dobije veliko ima da ide na ispiranju. Sad se tučemo, sad je već tuča. Spade kamera. Spade nam kamera, Bog te nas, da imamo. Ko je šta dobio? O, da Bog da umro ja. I got middle, medium. Znači, ovo je, ne ima, znači, mali, veliki, srednji. Moje ovaj. Ja vas ukusno. A ne tom brzinom. Look this man! Ajde. Nemaš ti ko ja, gledaj ovu. 4. Ja sam uzmao 5, ja imam 5 uzma. O! Jo, jel pute. Joj, bravo. Još jedan, ti imaš još 5.
I to potom. Ropku. Dragana, je bio ukusan? Jel ovo Nije, posljednje imamo još jedno. Je bio Ja, ukusno? prosti, ovo biš. Je bilo, ma jedi to sve da si pojeo, đubre. Ti glavu, sam tako nemoj fino. Nemoj ne ideti ukrenati, to se tu cura, inače. Glavu razbio! Ajmo prvo da vidimo šta ćemo dobiti. Fuck! Svi znaju da je to jedno od moje dva omiljena jela, tako da realno... Dobro, ja ne boli iskreno da dobijem veliki. Ja volio, boga mi. Ja ne. Boga mi. To je veliki. Dragana je dobila veliki, Dragan je dobio mali, ja sam dobio srednji. Dragana je da se mijenjamo. Oću. Dobro. Pa to je mali konju. Nema veze. Ja dobijam mali smoki. Ja dobijam srednji Dajte smok. meni veliki. A Dragan dobija veliki smok. Dragana dobija jumbo pakovanje. Ja sam inače na rođendanima prije kad dođem na rođendan, ja uzmem štapić i smok i napravim čekić. I onda ako pojedem. Evo ga, ja sam pojeo. Hvala što ste gledali današnji video do kraja i vidimo se već u sljedećem. Ćao!